Живела войска Србије! Живела! Живела Србија! Живела! Знате како, није ту ништа ново. Харадина је своевремено изјавио да они немају спољну политику, већ да је њихова политика политика Сједињених држава. Што год кажу Сједињене државе, они ће прихватити, па рачунају да ће их онда и Сједињене државе штитити. Али неке ствари су се промениле од 99. године. Од 2012. до данас су се неке ствари промениле, ја сам био сведок kada smo počeli sa briselskim razgovorima, da su dolazili sa papirima koje smo trebali samo da sprovedemo i ništa više. Tada, politikom Aleksandra Vučića, počeli su da prihvataju da Srbija ima interese koji su legitimni, koji moraju da se slušaju i u kojima mora da se razgovara. Tako su Albanci izgubili poziciju univerzalne žrtve. Gde god, šta god da Srbi urade, Albanci su ispravni i njima treba pomoći. Haradina je to osjeća i sve što radi, on i radi da bi ponovo postao žrtva. I zato pokušava da nas isprovocira na bilo koji način da bi svet opet stao na stranu Albanaca. Ono što, to je jasno, ali ono što nije jasno, to je zašto nije rekao da on zapravo poziva nečiju tuđu decu da ginu za njegove planove. Meni bi bilo veoma drago da čujem njega kako objašnjava američkim poreskim obveznicima da on želi da njihova deca dođu u njegov rat i da ginu za njegove ratove. Ne verujem da bi to iko radio.